to ide kraj. Da, ok, to je to. Od skure. Pimpovanje. E pa dobro, ovaj, a sada da pređemo na heavy metal. No, kako vreme prolazi, sve vreme prelaziš u moju teritoriju, da, a ja da, ono, puštam ono. To nije loše. Dok, to nije loše, uopšte nije loše. A, uglavnom, Mortal Kombat je izbacio novu pesmu i pesma se zove Alkohol. Without further ado... Alkohol, alkohol, to je prava stvar. Ko ne voli alkohol, nije normalan. Hej! Yeah. Dobro, pa valjda imate poverenje u mene, ajde, sama. Neće vam ništa. Budi me u mraku, užasan smrad. Osećam jaku glavobolju i glad. Iz usta smrdi pljuvačka. Inače poznat naš band, da znam da li ga. Ne, da, Mortal Kombat, da. Nego radim sad u nekoj drugoj pesmi, da li dobro utičemo na omladinu. Ne znam. Kada gledam ovaj spot, tako da... Znači, čak možda bude i ovaj... Pa da, sprto. Pa da. Bravo, bravo. A definitivno nije ova... Šta ovo je mučka? Šta, ovo nisam vidio mi ovako. Plaše mučka je. A ne! Otišli su. Gde? Pa vidiš šta su pokrili? Znao. Postali su duhovi. Alkohol! Ovo je stvarno bilo ono... I pesma Mortal Kombat. Razvaljivanje u glavu. Mortal Kombat.